Da li znate kako se pravi rečnici? Rečnik se ne pravi tako što ja uzem pa napišem reč, pa je ja nešto definiš, pa ja kažem, to će se zvati ovako. Nego se radi na nekom korpusu, na nekom istraživanju. Nekada su korpusi bili romani pisaca, danas to nije tako. Danas, mediji nam budu i najlakši, najbrži i najdostupniji korpus. Recimo, oko policajki i protoka vremena. Isto je bilo sa poslanicama. 2000. godine, kad smo dobili novi saziv parlamenta, inače 90. godine, kad je u Srbiji zvanično uveden višepartijski sistem, u parlament je ušlo od 254 žene. U parlamentu se više sati diskutovalo o tome da li one smeju da se zovu poslanice. Neverovatna argumentacija je bila da je to zauzeta reč, jer poslanica je poslanica, ova crkvena poslanica i tako dalje, kao da to ima neko potpuno drugo značenje i one nemaju pravo da sebe zovu poslanicom, nego one mogu da budu poslanik i tačka i ništa drugo. Suštinski poslanica je najpre žena, ona koja je poslana. I mi potvrde u jeziku za poslanicu imamo kod Vuka Karadžića, vila poslanica. Iz tog značenja se danas razvila različitim leksičkim mehanizmima narodna poslanica. Nije posledica toga da srpski jezik nije rodno osetljiv, nego da ga mi očigledno dovoljno ne poznajemo.